ovim godinama, u ovom veku, da još ovako živimo. Mislim, stvarno, ne znam onda. Teško. Ja sam već 50 godina, vidiš šta. Mučimo se i patimo se. Jako gorko mi. Ode u Bogu, evo. Vidite da u rupi živimo. Ovdje čovjek zdrav ne može bude. Ovdje samo prvo i prvo unutra, u sobi, ima jako vlage. Znači, moj mali dobio astmu, više je po bolnicama nego kod kuće. To se živi od danas do sutra, hovaro baš to se dobio. E, to sam našao. Od danas do sutra. I tako svaki dan. Nekad se ima, nekad se nema. Po kantama idem, što se nađe. Što je dobro za jest, to uzimam, jedem. Što nije dobro za jest, ne uzimam. Jako je teško kad nemaš da staviš na stolu, decama da jede, nemaš ni jedan dinar sad, ne daj Bože da bude bolesni, nemaš da pružiš, da je nosiš. Teško je, jako je teško. Kad ne možeš da pružiš detetu šta treba. I kad nemaš te uslove da ih pružiš, kaže mama daj da jedem to, daj da obučem to, nemaš ništa da ih daš. Meni je, kako da kažem, meni je već sve. Pa ja gledam sad unapred zbog dece. Da bi oni imali budućnost ako već nisam imao ja. Ja sam Zečer, živim u naselje 11 godina. Zovem se Zoran, se zovem. Ovdje živim 40 godina. Koliko imam godina? Mada, 40 godina. Eto, ovdje živim, gospođo. Ja se zovem Aleksandra, imam 24 godine. Od kad sam se rodila, živim ovdje. Ja sam Jovanović Jožef iz Bogojeva. Ove su kuće napravljene 65. Ove su već trule. I nemam ništa svoje ovdje, osim ove kuće i od komšije što sam pozajmio struju i tako. Ovo nam je sve. Sve šta god imamo. Ovo je jedna prostorija. Nemamo kupatila, nemamo uslove dobre unutra. Vlaga nam je svuda kad je zima. Sve je ovo vlažno. Te zidovi, sve su vlažni. Duva promaja svuda. I na vrata, i na prozore, i gore odavde duva. Svuda duva. Možda ćemo imati bolje uslove, nećemo imati vlage, imat ćemo struju, imat ćemo kupatila, ćemo imati sve. Da ispružim svoje deci sve, sve žele njihove, šta god ih mogu da im pružim, ja ću da im pružim i tako. To je za mene ljubav. Trudim se maksimalno za decu da bi što više mogućnosti imali. Jedino što nemaju ovdje higijenu, ali trudim se maksimalno da imaju ono najosnovnije što bi trebali imati. Pa moja djeca skroz su bila bolesna, kad su bili mali. Voda je puna peska, smrdi, ne možemo ni kuvati, ni kafu popiti. Sad, ove godine, peta godina će im biti, ja ne mogu u zabavište da ih pošaljem zbog uslovima koje živim. Problem je u tome kad djeca idu u školu, prelaze prugu, rizično kao prvo, kao drugo, više ljudi su poginuli na tome, rizično i za djecu. Naravno da želim da mi djeca idu u školu, da budu obrazovani, da ne bude nepismeni. Kako se patila mama sad i ja, sad ne želim tako i moja djeca da budu isto kao i mi. Hajde, evo su ove moje svinje. Bez to ne mogu da živim, zato ću i tamo gdje idem da ima mjesta gdje da budi oni. Ako nema mjesta, ni ja ne idem. Jer bez to ne mogu, eto. Se mučim, ne da se ne mučim. Ja idem skoro svaki drug dan u Ođaci da skupljam taj stari hljeb, to mene nije sramota. Boli je to negdje da idem da kradem ili šta ja znam. Nije svejedno, ali šta da radiš, moraš da ideš. Samo malo truda, eto. Samo truda.
prva lokacija gde ste došli je Lalić, mesna zajednica. Konstrukcija je završena, dalje ide unutra zanatski radovi, struja, voda, kupatilo, sređivanje podova. Nadam se da će vam biti mnogo lepše i bolje ovde nego gde jeste. Projekat da svaki Rom ima dom je veoma bitan iz razloga zato što romsko naselje u Bogojevu je neformalno, bez infrastrukture osnovne za život nije moguće niti unaprediti to stanovanje iz razloga što nije legalizovano. U 65. godine vi se mučite, tako? Ovo ovde je vaša dnevna soba. Ja sam radostan. Tu će vam biti terasa, tu ćete moći da pijete kafe. Ovde uz ovaj zeleni zid koji vidite, tu vam dolazi kuhinja cela. Kuhinja će biti opremljena, imat ćete električni šporet, imat ćete šporet na drva. Tu će vam biti iza vaših leđa jedna spavaća soba i ovde će biti druga spavaća soba. I jako sam radostan i baš mi je drago. Osećam lakši život u budućnosti za sebe i za porodicu, jer mogu da dobijem neku struku da bi zaradio koji dinar, da nisam socijalni problem. Daniele, hoćemo da uđemo u kuću? Hoćemo. Ajme. Ovo vam je ulazni deo, kroz njega smo prošli. Ovde vam dolazi kupatilo. U ćošku će vam biti kada. Levo je WC šolja. Ovde vam dolazi veš mašina, bojler i lavabo. Prelepo. Prelepo, nemam reći šta da kažem. Stvarno lepo. E, znate da ćete imati u novim kućama svoju sobu? A? Da. Imaćeš svoju sobu, svoj krevet, svoj kutak za igranje. Pre sam jedva čekala, sad jedva čekala da se selim sad. Bio sam sad na gradilištu i video sam našu novu kuću. Jako mi se svidjela baš. Tamo će nam biti mnogo bolje nego ovde. Kuće su stvarno odlične, naspram ove kuće to su prvali. Nisam ja to verovao, a sad gledao sam sa svojim očima i sad verujem, nema to. Nema reći. I to svaka kuća je lepa, svaka kuća. Sad smo uzbuđeni, jedva čekamo da uđemo u te kuće. Najlepše mi je zato što ćemo ići ja i brat odavde. Tamo će moći bolje da odrasta. U gradu smo, u selu, da kažem, po tamo. Nismo više tu u ovu džunglu i doći, eto, trenutak da se odavde iselimo i doći trenutak, eto. A lepo mi je ovde, ali tamo će mi lepše biti. Ne volim da ovde živim, to bi da živim u selo, tamo mi je najlepše. Ja se najviše radujem zato što ću imati svoju sobu i svoju lepu kuću ću da imam, nije kao i ovde. Volela bi da imam svoju sobu, da bude lepa, da bude rozava, boja, zidove, bilo šta, samo da idem odavde. Ja jako želim da nas oni ljudi prime tamo, u njihov grad. Ovde svedoci u srednju Ključeva za 34 stambene jedinice.
koje su izgrađene u okviru ovog velikog projekta koji je trajao 4 godine za nas iz Housing Centra. 2 godine smo pripremali projekat i evo skoro 2 godine ga realizujemo. Posebno sam srećna što će u ovim stanovima živjeti 36 dece. Svim korisnicima zaista želim dug, lep i srećan život. Sretni smo zbog dece što će imati bolji život i uslovi jer će se moći školovati i drugačije mišljenje u svojim glavama da imamo. Mnogo vam hvala ovo što ste dali u našem životu. Najviše zbog dece nam to znači. Hvala. Sobre